Misterija je nešto najlepše što možemo doživeti. Ona je u centru istinske umetnosti, ali i nauke. Govorio je svojevremeno jedan od najvećih umova, genijalni Albert Einstein. Planina Rtanj savršenog piramidalnog oblika, bogata endemskim biljnim vrstama izuzetnih svojstava, poznata i po nerazjašnjenim fenomenima, do danas je ostala obavijena velom mistike. Bez pretenzije da otkrijemo sve rtanjske tajne, pokušat ćemo da se približimo ovoj planini. Svakog 7. jula na dan rođenja Svetog Jovana Krstitelja, praznika u narodu poznatijeg kao Ivanjdan, na padinama Rtnja organizuje se sakupljanje lekovitog bilja, pre svega čuvenog čaja, kome se pripisuju različita čudotvorna dejstva. Ja znam nekih 6-7 vrsta, znam recimo kantarion, vranilovu travu ili je zovu origano divlji, podubicu, to su sve trave, ova iva, to su sve trave gorke, gorkih napitka koji potpomažu malo, kako kažu, varenje. Ima tu još trave, ima hajdučka trava, ali ja nisam nijedno otkinuo. Ima, dosta smo prošli. Hajduci su nju koristili mnogo u vreme lečenja njihovih rana. To zato se i zove hajdučka trava. Zato. Ili beli ravan, a ima i žuti ravan. Tako da, to iz ljubavi onako, ali kuvam čajeve za sebe lično, ne za drugo. Evo rtanjskog čaja. Evo rtanjskog čaja. Jel ga ima ovdje? Dajte, evo ga, da vidim. Evo ga čaj. To je mada ja to berem, sečem nožem, ali ja sad sam ovako otkinuo, to samo miris. A sad su delili dole čaj, pili smo. Divno miriše. Zašto je dobar rtanjski čaj? Jao, gospodjo, ja ne mogu da vam kažem tu neke priče. Znam da pacijenti sa lošeg zdravstvenog stanja srca ne bi trebali da ga koriste. A sad šta on sve, kako kaže ova sokobanjska legenda, da on potpomaže, vraća i stare u mlade, to ja ne verujem. Dođeš star, odeš mlad. To su samo Nušićeve legende tu bile. Legenda kaže da je Sveti Jovan dugo živeo u pustinji i stasavao hraneći se isključivo biljem. Zato se dan njegovog rođenja naziva i Biljober, a po tradiciji u sokobanjskom kraju organizovano se pohodi put padina Rtnja, gde se poput mrava, ljubitelji prirode i poznavaoci herbalnog blaga razmile sakupljujući blagorodne i lepe cvetove. Neki se nađu u tradicionalnom ivanđanskom venčiću, neki koriste kao lek. Branje trave Svetog Jovana biljke kantarion ili hipericum perforatum ima poseban značaj. Ako se bere na Ivanđan, veruje se da će se osoba koja ga je uzbrala i nosi ga sa sobom izlečiti od tuge i mentalnih bolesti. Neudate devojke koje ovu biljku stave ispod jastuka sanjaće svog suđenika. Puno znam biljaka, volim da se družim sa biljkama, sa prirodom. Čak i životinjice kad vidim u prirodi, i zmije i njih se ne bojim. Imala sam susreta par puta, ti idi tamo, ja ovamo i produžim dalje da berem. Kakva je ova planina? Fantastično. Dva i po puta sam se popela gore na Rtanj. I onda dva i po, kad kažem to, ono treći put sam došla, skoro još malo, ma ne mogu više, sednem. Dva puta sam bila na vrhu gore. I kad se popnete na vrh, šta vas... Kad se popnemo na vrh, to... Fascinira. Ovolika su pluća, to je lepota. Ne znam da objasnim što kaže, koliko je to lepo, verite. Većina onih koji za letnjih dana pohode ovaj kraj, zadrži se u podnožju Rtnja, berući planinsko bilje. Odvažniji se upute ka vrhu planine o kojoj kruže neverovatne priče.
Od nagađanja o njenom nastanku i nezemaljskom poreklu, zbog piramidalnog oblika koji podstiče različite teorije, do svedočenja o neobičnim pojavama i susretima sa bićima s druge planete. Elem, običaj je baš na Ivandan da se ide u pohod ovoj planini. Neki se pod šiljka najvišeg vrha upute još tokom noći. Njih smo, mi koji smo s prvim jutarnjim zracima krenuli, sretili u povratku. Meni je ovo prvi put u organizaciji karate kluba Ozren Sokotop. Ni već godina me idu, meni je prvi put, evo ove godine sam i decu povao i tako. Kako ste odoleli do sada? Pa, šta znam, nije me nešto baš mnogo zanimalo i tako više me deca, da kažem, naterala. I kako vam se čini? Lepo, stvarno je lepo, svako bi trebalo da, bar jedan put da prođe. Jeste išli do vrha? Da, da. Da, mi smo duše sinoć otišli, noćni uspon smo napravili, dočekali zoru gore i sad se vraćamo polako. O, pa to je posebno. Da, jeste. Zadovoljstvo. Jeste, baš je doživljeno. I meni je prvi put. Ti si naterao tatu? Da, ja i moja sestra. I kako ti se čini? Pa, kao što on rekao, vrlo je lepo i treba neko, barem jednom da prođe. A kakav je uspon? Evo, mi smo krenuli sad gore, pa malo smo... Pa onako, tremu. Malo je krivudovo, i, ali zabavno je za penjanje. A je li naporno? Da, malo. Jesi imao neke visinske pripreme pre nego što se krenuo? Ne, ovako su me odmah obavestili i ja sam eto pristao. Znači, standardna forma, da se ne plašimo ništa. Jel misliš da ćemo izdržati mi? Pa, mislim. Trebalo bi. Ko ti je najkritičniji od nas? Niko. Niko, znači, svi smo u dobroj formi. Da. Kakav je uspon? Užasno, mnogo teško. Baš, da, baš je bilo naporno. Šta je najnapornije? Najnapornije je zapravo samo uspon uz rtanj. U principu, ovaj deo je lakši, ali ne gore sve teži, teži. Dobro. Jesmo mi dobro opremljeni? Pa, zapravo i ne baš, ali... Tu. Pa šta nam nedostaje od opreme? Od opreme bolje patike definitivno, voda, na vrhu je mnogo, mnogo jak vetar, tako da sigurno neki, ne znam, šuškavac, tako nešto, neka kapuljača isto. Zadnjih 50 metra žestoko, sve ostalo ne mari, ali sam uspon je visina. Je li opasno? Ne, meni, lepo, ne zaboravim. Već tokom prve trećine pohoda deo ekipe je odustao. Nas troje nastavlja dalje, ali iako neki sebe doživljavamo kao neustrašive i nesalomljive, uspon uz rtanj savladavamo teškom mukom. Meni je sasvim dobro i ovde. Ja bih mogla ovde i da ostanem. Ali nećemo se predati. Kažu da je ovo otprilike polovina put. Jeste, dužinski jeste, ali malo je napornije sada, ovaj šilja gore, ali... Nemojte, molim može, vas. Nije strašno. Ja mislim da bi meni bilo sasvim dobro i ovde. Ja mislim 1% da se ne vrate svi izađu. I male dece ima i svi, stari ljudi idu svi. A sve naporno, nema nigde hladovine dalje, jo? Pa jeste, ova strana nema, nije pošumljena, za razliku od one druge strane, a tuda vidjet ćete kad ne izađete. Kažu da ima tih elektromagnetnih zračenja, da je posebna energija pa, na vrhu rtanja. Jeste, mislim da, ima nešto, da li je baš elektromagnetno zračenje i šta li, oni priča se i o Marsovcima i svemu, ali čovjek se lepo seća kad izađe gore. Znate nekoga ko bi mogao da posvedoči to o Marsovcima? Pa tu ima iz Boljica, ima neki, on je sebe nazvao ufologom tamo ili kako se zove, koji kaže da, ima neki... Ali ne verujem. Naravno da pre cilja nema nazad. Na prvom sledećem odmorištu, tamo gde uspon pokušava sve da nas obeshrabri, upoznajemo grupu entuzijasta iz Sokobanje, koji, poput nas, iako različitih generacija, prvi put savladavaju rutu ka vrhu šiljak. Očigledno su dobro informisani i opremljeni za ovaj poduhvat. Svake godine hoćemo, nećemo, obaveze, ne živimo ovde i tako. I onda konačno je... došao i taj dan. Ovi dobri poznavaoci planine kažu da smo sada nešto malo više od polovine puta prešli, pa kako vam se čini? Pa nije strašno, nije strašno, zaista, onako, za nas mlađe do duše koji imamo kondiciju, nije strašno. I za nas mlađe je strašno. Ajde, evo, vi ste nas zatekli u odmoru, tako da... Ne, najlepše je ovako kad se sedne, onda je savršeno i lep pogled, pukne i se... Šta vam se najviše dopada
ovde ovo bilje, jel skupljate malo travčice? Pa ne razumemo se, imamo ovde stručnjake među nama, ali poslaćemo. Ko je stručnjak? Evo, gospođa je veliki stručnjak. Ne, ja nisam neki stručnjak, ja sam onako možda malo poznavala. Pa ćemo kad se budemo vraćali. Da se malo poznavamo. Koliko tih lekovitih trava vi poznajete, razlikujete? Pa ima ih dosta, ali ja pravo da vam kažem, berem samo ono što znam. U što sam sigurna. Koje vrste dobro poznajete? Pa recimo ortanski čaj, majčinu dušicu, travu ivu, hajdučku travu i tako dalje. Divlji origano između ostalog, a ima ga puno. Što god da uberete, čajevi su fenomenalni. Muški članovi, kako se vama čini ovo? Ovo je fenomenalno, ja nisam rođen iz Sokobanjaca, ali je Sokobanja izuzetno lijepo. Ovo je raj na zemlji. Ne samo planina Arte, nego tu ima i planina Ozren, ima Bovansko jezero, ima izvor reke Moravice, Moravica sama. Sokobanja je bogom dana zemlja. Jel se prvi put penjete ovde? Ovde prvi put. Stalno smo se kobajagi organizovali danas, sutra i tako da je došlo danas. Je li vam teško pala ova deonica? Ne, ni slučajno. Ali imamo tu i profesionalnog vodiča. I a kažite mi, jel pijete inače žitenske čajeve? Ne. Kako ne? Slago, retko. Ja sam mislila da ste u dobroj kondiciji, zahvaljujući čaju. Ne znam, možda baba spremi neki put žitenski čaj, ali... A možda krišom vam da. Moguće. On ne zna šta pije. On nije svestan koliko je popio ostanskog čaja. Eto vidite. Inače ne bi on izašao do nas. Sigurno da jeste. Uz pomoć pozajmljenog planinarskog štapa, okrepljeni domaćim kiflicama sokobanjskih domaćica, lakše savladavamo poslednji uspon do vrha, iako je to najteži deo. Ili nam pomaže posebna energija. Ako su tačne pretpostavke o neobičnim zračenjima, vanzemaljskim silama i energiji koju rtanj emituje. Najpre će biti da je u pitanju ljubopitljivost i elan koji emituju svi ti razdragani ljudi, odlučni da dokuče rtanjske tajne. Tek osvojismo šiljak. Evo, uspeli smo da osvojimo ovaj vrh Rtnja, vrh Rtanjske piramide na 1565 metara. Ovo su ruševine crkve posvećene Svetom Đorđu, koje je podigla Greta, supruga Julijusa Minka, nekadašnjeg vlasnika rudnika ovde na Rtnju, Nemca koji je tu živeo krajem 19. veka. Kažu da su lovci na zlato pohodili često ovu planinu i da su upravo tim potkopavanjem uspeli da uruše i ovaj mali hram na vrhu Rtnja. Je li neko odustao usput od penjanja na vrh? Pa vrlo malo, znači možda nekih desetak ljudi, inače povali smo grupu od preko 100 učesnika, tako da većina je uspela da se popne do vrha. Kaže da ovde ima tih nekih specifičnih zračenja, možda ih to nosi ka vrhu? Pa moguće da i to daje neku dodatnu energiju, ali inače i kad se popnete na vrh Rtnja osjećate se kao da ste na krovu Srbije. Sokobanja je uvijek inspirativna za nas slikare. Boja prirode, pejzaž, šum, reke, boj ptica, znači tema za slikanje, znači ovo je jedan prekrasan dan. Prvi put sam ovde i nadam se svake godine da ću doći. Je bilo naporno stići do vrha? Ne, sa zadovoljstvom. Lepo druženje, priča, smeh, evo pozitivna energija, cveće, radost i to je to. Tam, това беше една моя мечта.
Da dojdeme tuka, zašto tu mnogo sme čeli... Rekli su nam da treba da dođemo ovde jer je ovo magični vrh. Ovde postoji skriveno blago, sakriven je kosmički brod. Proporcije vrha vide se iz daleka. Ovde ima i elektromagnetnog zračenja. Jednostavno, ovog momenta sve to osjećamo. Poruka za sve koji nisu bili ovde nije previše naporno. Moguće je izaći do vrha, mnogo je prijatno. Staza kojom se stiže do vrha prolazi pored prirodne apoteke. Brali smo biljke, uživamo u prirodi koja je lepša nego bilo gde drugde. Kada sam krenula, kažem sebi, gore sam za 2 sata i 15 minuta. Stigli smo za 3 sata. Zaista je predivno. Do godine dolazimo ponovo. Povratak u kamp nije mnogo lakši, a i neznatno je brži. Uz podrhtavanje kolena spuštamo se za 2 sata, za razliku od 3 pri penjenju. Ali zadovoljstvo je nemerljivo. U kampu u podnožju planine pletu se ivandanski venčići koji imaju posebnu namenu, simboliku, a samo pletenje je ritualno i iziskuje spretne ruke. Upravo tada kada se napravi taj venac, on treba da radi čovjek za sebe, znači ne neko drugi da mu pravi. Ovde se praktikuje da vezuju kanapa, međutim, ovo je prirodna stvar, vidite da su mi tu vezali bez kanapa, znači treba znati. Jer ta venac treba kada se stavi iznad vrata, donese sreću u taj dan, dobro. Donese zadovoljstvo, slogu, ljubav, zdravlje. Znači, ne treba da zavezujemo to. Ako zavežemo, onda ništa od toga, onda nismo poštovali osnovni postulat te tradicije. Znači, da nam Sveti Jovan pomoga da nam bude dobro. To je suština. Pored tog ivandanskog venčića i tokom godine rada se i drugi venci koji se imaju određena značanja u mnogim običajima. Recimo, venac od zdravca, koprive, debeljače i devesilja plete se za Đurđevdan, za prvu mužu ovaca. Dakle, venac od bilja pravi se i za svadbu. Inače, ima još jedna biljka koja se upotrebljava, a to je povratić ili vratika. I venac od vratike smatra se da vraća nešto na staro. Devojka plete venac od vratike i progledava momka koji joj je stavio kroz taj venac da joj se vrati. I naravno, posle progledavanja kroz venac, momak se vraća. Zalažući se za zdraviji život i očuvanje prirodne sredine, a dobro poznavajući blagodeti Sokobanjskog kraja, pre svega lekovito bilje Rtenskih padina, Nebojša Stanojević je inicirao pokretanje manifestacije Biljober i osnivanje udruženja koje promoviše ovdašnje prirodno bogatstvo. Kažu rajsko, a nije teško poverovati. Bilo nas je malo u početku, mi onda tu stranu smo prestali da idemo jer tamo raste jedna biljka, zove se Nepetar tanjenzis. Ona je jedinstvena, samo ovde raste, nigde u svetu je nema više. Ali svako ko je dolazi, on je ubro po neki struk. Ja sam jednostavno zbog toga prešao na ovaj deo ovde, tamo smo prestali više da idemo. I onda kad smo ovde došli prva godina, to je bila četvrta godina kako se održava, bilo nas je 45. Taj sam broj zapamtio, put nije bio ovako prohodan, bio je mnogo gori. I onda smo sledeće godine bili 70 i nešto, pa stotinak. I tek onda su počeli ljudi iz ovih krajeva, iz ovih sela da dolaze i oni. Naša misija su lekovite biljke, one koje su poznate. Endemske vrste, iako znamo gde se nalaze, mi nećemo reći. Znači, ako sam ja prošao pored neke, a ona bilo levo, ja ću reći, vidite desno, ova mnogo interesantna biljka, da je sakupimo, da ovo, da ono. Znači, endemske biljke su nešto što je vrednost, što je raritet, što treba sačuvati. Nikako o tome pričati i ne ljude koji su bez loše namere, možda ajde da uzmem jednu za herbar, za ovo, za ono. Znači, o tome ne pričamo. To su neki druge priče, stručni krugovi. Endemske biljke su retke biljke, zaštićene biljke i o njima pričamo na nekim drugim skupovima. Sava Spasojević je penzioner koji se bavi radiestezijom i geobiologijom i jedan je od onih koji nema dilemu o tome da li je Rtanj obična planina. Zato što ona upravo jeste piramida. Staroegipatske piramide su stare negde oko 12.000 godina, a Rtanj negde preko 380.000 godina. Jednostavno, piramidalni oblik nije slučajan, jer to je upravo jedna, da kažem, možda stanica za NLO-e. 12 zemaljice se, verovali ne, posećuju nas. U osnovu, svi ti fenomeni koji se ovde događaju,
su se događali nekad na Olimpu, pa je bio Olimp stečište bogova. Naravno, mi ne verujemo u te stvari, ali smo zbunjeni takvim pojavama. Vi znate da ima razne pojave i plameni kugli i susreta treće vrste i tako dalje. Prema tome, ne možemo da sumnjamo to. Nešto su speleolozi od tih hodnika istraživali, ali oni nisu daleko otišli jer ima dosta. To su hodnici od 18 cm do recimo 7,5 metara. Znači, da li su to hodnici koji provode kroz taj prostor neki fluid ili su upravo neki ventilacioni otvori ili upravo ta bića se kreće jer mi ne znamo njihov oblik, oni mogu, nisu sliši nam, možda su manji, veći i tako dalje, ali u svakom slučaju oni postoje. Vrtanj je identifikovan i kao planina spasa. Ukoliko se desi neka apokalipsa na zemljenoj kugli, Vrtanj je ta planina spasa. Ako se sećate 21.12.2012. godine, kada je predviđen smak sveta takozvani, ovde je na Vrtnju, u podnožju Vrtnja, bilo stranaca iz svih delova zemljene kugle jer su tražili spasa na planini. Međutim, za ovu planinu nisu vezane samo te priče. Ona jeste i magična, jer ima svoju prirodnu magičnu privlačnost. Ona jeste lekovita, jer na njoj raste lekovito bilje i to dosta vrsta, a jedna od poznatih ili endemska vrsta koja raste samo na Vrtnju u odnosu na čitavu planetu je Nepeta vrtanjenzis ili vrtanjska metvica koja je lekovita biljka, međutim, meštani i poznavaoci naravno to ne pokazuju jer je na svetskoj crvenoj listi zaštite. Pored toga, ovo je prostor koji vam daje neku dodatu energiju organizmu. I vi, bez obzira kakav god napor da napravite i da krenete na šiljak koji je visok 1560 metara i svaka čast vašoj ekipi koja je to danas i uspela da osvoji, vi se ne osjećate umornim. Sportisti se obično izvode na kondicione pripreme tamo gde je koncentracija negativnih iona od 5 do 7 u Sokobanji u periodu vegetacije 11, što vam sve govori. Ceo sokobanski kraj ima neverovatne predispozicije za razvoj turizma, a privlači i najodvažnije one koji se bave ekstremnim sportovima. Tako se kraj Bovanskog jezera okupljaju učesnici multištafetnog outdoor takmičenja pod nazivom Četiri elementa, koji objedinjuje planinsko trčanje, paragliding, plivanje, kajak, brdski biciklizam. Arhetipski simboli Četiri elementa, vode, vazduha, zemlje i vatre, ovde poprimaju sasvim adekvatno tumačenje i utisak. Paraglajderisti možda imaju i najteži zadatak. Sa izuzetno teškom opremom uspevaju da se brzo popnu do vrha Vrtnja i odatle dolete do Bovanskog jezera. Neki su zaista u tome i uspeli. Kakvi su ovi oblaci? Šta oni govore? Ovo su za nas najlepši oblaci, takozvani kumulusi. Oni govore da ima termičkih aktivnosti, što nama jako prija. Mi hvatamo termiku, idemo s njom gore prema oblacima i onda idemo u prelet. Poletili ste sa samog vrha Vrtnja. Tako je, ja mislim da je to... To je u stvari po meni najlepši pogled u Srbiji sa tla. Znači vidite skoro celu Srbiju ako je dobra vidljivost i jedan izuzetan događaj. I šta je posao spasioca? Pa spasioca je da ukoliko i dođe do povrede, da odreaguje, ukažemo prvu pomoć. Kolege iz Gorske službe spasavanja su tu takođe i oni su tu za neki veću logistiku, ja sam trenutno samo na jezeru. Ukoliko dođe do povrede, može u nekom momentu da pokušamo i da sprečimo tu povredu koju vidimo da će se desiti. Za sad nije bilo, nadam se da će tako i da ostane. Ljudi koji su ljubitelji prirode i sportova na otvorenom imaju jednu jedinstvenu manifestaciju na području opštine Boljac i Soko Banja da mogu da iskoriste destinaciju u potpunosti između planine Vrtanj i Bovanskog jezera. Tako da vidite da smo okupili najbolje plivače, kajakaše, trkače planinske, pilote, bicikliste brdske na jednom mestu, u jednom duhu, jednom timu, što se nigde ne dešava. Faktički je jedinstvena trka na području jugoistočne Evrope, tako da svakako nešto što je u svakom smislu atraktivno, izazovno i posebno. U ovaj živopisni kraj vraćaju se oni koji su radni vek proveli negde daleko od rodnog kraja. Nošeni nostalgijom, vraćaju se zavičaju. Rekli ste mladi odlaze, znači sela ostaju pusta. Tačno je tako. Baš je tačno tako. I što je najjedna tužna priča, to je da mladi po 20 i nešto godine, niti se udaju, niti se žene, znači brakovi su u nulu, totalno. Ipak postoji jedno mesto pod Vrtnjom za koje kažu da živi svoju budućnost. Verovatno je jedino selo
u kome je sve više stanovnika, u koje se ljudi sa raznih strana doseljavaju, u koje se na prvi pogled zaljube i tu ostanu. Tako se ovde obrela i porodica Čikoš iz Renjanina. U suštini nismo odlučili da dođemo baš ovde, nego smo rešili da odemo negde gde je čisto i gde ima vode. Tako da sticajem okolnosti, kad smo dolazili u Soku Banju, svratili smo do Vrnđe i svidelo nam se, upoznao sam se sa drugarom Sašom i to je to. Obišli smo celo selo i ovaj plac nam se jedini svideo i tu smo i ostali. Mi smatramo da smo jedinstven primjer u Srbiji po broju doseljavanja ljudi kad je u pitanju neko planinsko selo. Kupljeno je do sada oko 40 kuća i manja. Neke porodice žive stalno tu, a zanimljivo je da ti ljudi koji su kupili kuće nikad nikakve veze nisu imali sa Vrnđom. Imamo tu ljude, četiri porodice iz Zrenjanina, iz Beograda, Smedereva, Pančeva, Niša, Kruševca i tako dalje. Čak imamo i strance, tu je jedan Amerikanac, Italijan i jedna Švajcarkinja. I neki meštani Vrnđa, starosedeoci, veruju da je upravo magija rtnja dovela savremene nomade u ovaj kraj, a da iza svega stoji neka druga civilizacija, nama nepoznata. Ja mislim da su to ljudi neke civilizacije koje su malo naprednije od nas i koje nas nešto istražuje sada. Razjasnit će se to u skorije vreme. Jel pohodite put vrha Rtnja? Da. Da idem i sve što više prolazim tamo i gledam, sve mi više liči na neki objekat koji je rađen. Mislite da to nije planina, da nije prirodna tvorevina? Ne. Rtanj je po meni veštačka tvorevina i sve što ga gledaš sa svake strane, sve mi više liči na piramidu, a i sa okolnih brda se vidi tačno gde je skidan kamen. Naravno, i Rtanjske vodenice mesto su gde se pričaju najneverovatnije priče i oko kojih se ispredaju mitovi i legende. A vodeničari tajne otkrivaju ili ih obavijaju još debljim, tajnovitim velom. Kažu da obično vampiri pohode vodenice, a ovde ispod Rtnja veruje se da ima i vanzemaljaca. Ima li istine u tome? Pa nešto i ima. Ima ti. Ja nisam video vanzemaljci nikakvi, ne mogu da lažem, jer imam dosta godina. E sad, postoji mogućnost da to ima kao neki tamo, neki, ne znam ni ja tamo, neki, to mi stane mozak nekad odjednom, magnetna polja neka na Rtnju, da se to dešava, da tamo neki, kada avioni preleću, da se neke tamo, neke njihove one instrumenti pogase, šta ja znam, ja to čujem od ljudi ovako, ja nisam avijatičar da to tvrdim. A jeste vi bili svedok nekih tako čudnih pojava? Pa, da ti kažem, nekad sam i bio. Ali eto ti, šta znam, možda je to i sudbina neka i šta li. Naprimjer, šta se desilo? Pa sad, eto, šta se desilo. Pa ispričajte. A ovim vešticama vampiri nemaju, to je priča samo kakvi vampiri, živi su ljudi vampiri, inače mrtvih nema vampira. A veštica dođe ponekad nekad, ali eto, reći kad. Aha, i šta bude onda? Pa bude šta bude, ništa šta. Nije za priču. Nije za priču. Jedan od onih koji je iskusio svemir, astronaut Neil Armstrong, je govorio da misterija čini čuda, a čudo je osnova čovekove želje da razume. Oni koji su pohodili Rtanj kažu da se onaj koji jednom oseti njegovu energiju i slobodu, uvek ovde vraća. Onaj ko misli da će rtanjske tajne tek tako otkriti, u zabludi je. Misterije ili ne, tek Rtanj je neodoljiv. Čekamo, jutro.